name is Shea. I'm called after my grandmother, from my father's side, of course. Her name was Rachel, and they called her, I don't know why, Shela or Shea, and then my parents decided to call me Shea, and I'm going with that. It's very a unique name. I don't think there is such a name in Israel. I am 50 years old, and my father is almost 80. The main thing that I can think about it with my father is during all my life, I never felt that he's very, very connected to his past or his history. He was kind of disconnected to the, to those, to what happened to him when he was just a child. Rođen sam u Beogradu 1939. godine, 29. septembra. Moja mama Rašela Jusefović Abravanel, rođena u Pirotu 1911. godine, i moj otac Isak Jusefović, apotekar iz Pirota, rođen isto tako u Pirotu 1904. godine, su moji roditelji. 39. godine sam se rodio u Beogradu, Balkanskoj ulici broj 6. Živjeli smo lepo dok nemačka sila nije okupirala Beograd i Jugoslaviju i počela sa bombardovanjem 6. aprila 1941. godine. Sve je bilo u redu dok nisu počeli da skupljaju sve Jevreje iz Srbije, iz Jugoslavije, a isto tako iz Beograda. Ali nekako smo uspjeli da pobegnemo iz Beograda početkom 1942. godine i da odemo do Pirota. Zašto do Pirota? Jer Pirot je bio grad moje mame i mog tate. Cela familija mojih roditelja živjela je u Pirotu. Oni žive u Pirot već puno godina i onda smo mislili da Pirot biće malo bolji, biće sigurniji za život i Jevreja. Prema nekim istorijskim podacima do kojih sam došla, već polovinom 16. veka zaselila se jedna grupa Jevreja preko Grčke i Makedonije ovdje u Pirotu. Do danas taj deo gde su oni živjeli na okupu zove se Jevrejska mahala. Posle njih je preostalo još nekoliko kuća, pošto su skoro svi izginuli. Zajednica jevrejska u Pirotu je bila strahovito jaka. Pirot je bio mali gradić, pastorala, lep gradić koji je imao nekih 5000 ili 6000 stanovnika. Ali bilo je tamo i nekih 800 Jevreja sa nekoliko dobrih porodica. Svi su oni bili dobri trgovci i ceo pirotski grad je živeo po veri Jevreja koji su živjeli u Pirotu. Porodica moje majke, Don Abravanel, otac od moje majke, i brat od oca moje majke imali su veliki uticaj u Pirotu, jer kao bogati trgovci imali su puno manufaktura, a isto tako i novac je bio kod njih. Oni su bili poznati kao trgovci za promjenu novca, imali su na Staroj planini u Dojčincima svoj poljoprivredno imanje i odande su izvozili kačkavalj za Bugarsku, za Grčku i za celu Evropu, ja mislim. Pre rata, naravno da su Jevreji i Srbi bili u dobrim odnosima, sarađivali su naročito u pogledu trgovine, imali zajedničke firme, komšijske odnose gajili, poštovali jedne druge i svi su u Jevrejima gledali kao na jednu veliku gospodu, jer su oni stvarno živjeli kao gospodski narod i tako se ponašali.
Njihove žene su bile lepe, uredne, njihove kuće lepe, dvorišta sređena, lepo izgrađene, čvrsta gradnja. Imali su svoju veroispovednu jevrijsku opštinu i u tom delu je bila njihova crkva, kal, sinagoga, gde su oni išli i obavljali svoje verske obrede. Đaci su išli u osnovnu školu obaveznu državnu, a posle časova su pohađali jevrijsku školu i učili jevrijski jezik. 48. godine, 49. godine je bilo još u mogućnosti da nam u školi predaje pop. Pošto nismo svi voleli veronauku, on je nas kažnjavao. Kako nas je kažnjavao? Ili nas je tuko sa vrbom, ili nas je stavio u ćošak da klečimo na kalaškama kome je izvadio kukuruzna zrna. Da bi mu se osvetili na bolove koje je on nama donosio i ponekad nas hvatao za kosu pored uha, jedan puta nedeljno drugovi i ja išli u njegovu parohiju i krali mu voće i povrće, a pogotovo preko jeseni kad su bili lešnici. Sećao sam se i moje dadilje koja nas je svakog jutra, mene i moju sestru, vodila do škole, a kad je bila zima da je napravila krompire pečene i da nam je stavila u džep da možemo da odemo do škole sa toplim rukama. Teško je da se to sve zaboravi. Teško je da se zaborave prijatelji i drugovi sa kojim sam zajedno ja provodio vreme svako leto dok nisam došao za Izrael. I ja se sećam ne imena jednog, ja se sećam svih mojih drugova. I Gliše, i Čede, i Popa, i Branka, Čolavog Branka. To je bio jedan naš drug mojih godina, rođen je malo stariji od mene, 38. godine. Imao je poliomijelitis. Njegova leva noga je bila malo kraća od desne. Ali igrao je sa nama i fudbal. Trčao je sa nama. Sećam se njega vrlo dobro. Sećam se dece od Boška Lule i Saše, koji je danas u penziji, koji je bio poznati ortoped u Pirotu. Njegova supruga je umrla. Svaki put kada putujem za Pirot, ja idem da ga posjetim, njega i njegovu decu. Sećam se pirotskog jezika. Ja mogu da vas pitam na srpskom, znači na pirotskom, kvora botiš saga? Ma ato sak šav na jevrejskom. Šta radiš danas na srpskom? Kvora botiš. I 13. marta 1943. godine, te noći, svi jevreji iz jevrejske Male i svi jevreji iz Pirota napravili su veliku akciju i sve njih skupili zajedno u Sokolanu. Sokolana je u stvari bila jedna velika sala
koja je bila pored Pirotske gimnazije. Ja sam u razgovoru sa starijim vremešnim ljudima puno toga pričala čega se oni sećaju, a u njihovom sećanju najviše je ostalo to kako su proveli svih 178 Jevreja koliko se tada zateklo u Pirotu u gimnazijsku salu, takozvanu Sokolanu. To je bilo na noći između 12. i 13. marta 1943. godine. Prvu vest su proneli kroz Pirot fijakerisi. Po priči moje mame i po priči mog oca, a isto tako koliko sam ja čitao o pirotskim Jevrejima, u jevrejskoj mahali bilo je više od 600 Jevreja. Puno Jevreja je pobeglo iz Pirota, otišli u partizane, a puno mladića Jevreja bugarske vlasti su pre tog datuma uzeli kao radnike i napravili od njih trudovak. Trudovak to je radnik na bugarskom koji su radili u Bugarskoj. Moj otac je zajedno sa mladićima iz jevrejske male uzet iz apoteke Karla Skacola da radi kao trudovak u Bugarskoj. Te noći između 12. i 13. marta svi Jevreji iz jevrejske male su uzeti u Sokolanu. To je to mesto u Pirotskoj gimnaziji. Po pričanju moje mame bilo je nekih 170-180 Jevreja koji su uzeti u Sokolanu. Družila sam se s Stelom. Sa Stelom smo bile nerazdvojne. Moj tata je bio ćurčija. Naravno, one su bili bogati. Lepo smo živjeli i dolazili su i kod nas, išli smo i mi kod njih. Ali jednog dana, kad su došli Bugari, onda je počelo školski čas i zovu Stelu, otvorili vrata i kažu Stela Avramović da izađe. I ona kaže, Rado, molim te, uzmi pa mi ponesi torbu s tobom, jer ne znam kad ću da se vratim, jer treba čas da se završi. I tako ja odem kući, odnesem torbu i vidim da se moj tata nešto nuždio. I ja kažem, šta je tata? Ma, čija je ta torba? Što nosiš? Kažem, to je Stelina torba. Ma, kaže, oni su se odveli tamo u gimnaziju, ono kao neki majmunčići stoje na ogradu. Ne može da priđeš do nju. Ništa, ja odem. Kad odem tamo, vidim Stelu i ona poče radila. Toliko mi bilo žao za nju. Gladna sam, kaže. I ja što da radim? Ja kažem, znaš šta, sedi ti tu. Nemoj da ideš kod drugu decu, jer puda gimnazija je bila. Vratim se, dala mi mama neke kiflice velike. Trčim da ja trčašim korakom. Iako nije blizu, ja sam Slovenačke ulice. Kad tamo vidim nema niko. Verovatno su unutra, mislim. Kad u gimnaziju nema niko. Tu prolazio neki čovek, žena, ne znam, ljudi neki kažu, ja za Bugarsku ih odveli, kaže, svi njih. Odem ja kod njeni roditelji kući, Katanac Svetut. I pitam ja šta je, pa kaže, tako smo čuli da su u Bugarsku. Po pričanju moje mame, koja je bila u jevrejskoj mahala, svi Jevreji su uzeti u Sokolanu. U Sokolani smo bili, moja mama i ja, cela porodica od mog dede, znači deda, baba, dva mamina brata, Marko i Nisim, i porodica od dedinog brata Nisima Dona Bravanela. Mama je pričala da su Bugari bili strahovito okrutni, da su ih strahovito tretirali i da su ih mučili, da su im davali malo hrane koja je bila puna soli, a nisu im davali ni vodu, nisu im davali ni da se operu. Torba je bila njena uspomena dugo godina, a bila je lepša od moju. Pa jedno mi je rekla, pošto mlađu sestru imam, uzmi ovu, bila mala, 2 godine ili 3. Kaže, neću, imam ja torbu, to je Stelina. Stela će da se vrati. Ja sam mislila stvarno da će da se vrati. Kad su osjećaj imala.
I posle kad već Bugari su tu bili, nije moglo ni da se govori o njima. Jevreji su pokušavali da spasu sebe i svoju decu, pa su tražili pomoć od Piroćanaca i okolnih seljaka. I nekima je uspelo da svoju decu odvedu. Tako su jednu devojčicu odveli u selo Blato i tamo je ona preživela do oslobođenja. Kasnije su uspostavili kontakt i ćerka od te žene što je sačuvala devojčicu bila je počastovana i odveli su je potomci u Izrael u nekom kibucu gde je provela izvesno vreme kao gost. Jednog dečaka Iziku sakrili su neki ljudi u Pirotu i pojavio se kad su otišli Bugari. Također Leonid Sid i njegova žena su imali skrišnicu kod nekog Piroćanca Lazarevića i on je uspeo da preživi deportaciju i za godinu dana je putovao, kasnije stigao u Palestinu, odakle konzulatu Jugoslavije pisao kako je se sve dogodilo i šta se dogodilo i sve poimenice Jevreje koji su pohapšeni, njihova zanimanja, njihove godine. Stelina torba je bila kod mene i čuvala sam je, čak i kad sam se udala, mama je čuvala. Rekla sam mami da čuva. Na sreću, mama je uspjela da preko svojih dobrih drugova uspe da izvuče mene i nju samu iz Sokolane i da nas tako spase Sokolaninih mučenja i Sokolaninih priprema za vođenje svih Jevreja koji su bili u Sokolani, a bilo ih je nekih 180, za Treblinku. Oni su ih uzeli 13. 14. poslije toga i preveli ih na željezničku stanicu. Oni su ih mučili i usput od gimnazije do željezničke stanice. Prošli su Pazar, Tijabaru i stigli do voza koji ih je vodio do Loma. Lom je bila jedna luka na Dunavu, a iz Loma oni su svi otišli za Treblinku i niko se nije vratio. Ni porodica moje mame, ni porodica mog tate, ni brat mog dede, ni braća moje mame i mog oca. Svi zajedno sa 180 Jevreja iz jevrejske Male su odvedeni za Treblinku i niko se nije vratio. Spasao nas je iz Sokolane drug od moje majke, koga ne poznajem i koga ne znam. Po pričama moje majke, on je nas izveo iz Sokolane i preveo nas do Bugarske. U stvari Bugarska nije bila već sa granicama, nego je bilo zaustavljanja gdje su tražili da li neko prenosi Jevreje iz Pirota prema planinama u okolini Pirota. I onda se sjećam da je moja mama meni pričala da je on uspio da nas prebaci do jednog sela koje se zvalo Zvonce, koje se još uvijek zove Zvonce, prema rudniku Jermen. U kolima volovskim sa duplim dnom, na vrhu tih kola bilo je puno kukuruznih šaški i žita. Tako da smo mi bili dole u kolima na duplom dnu da možemo da pređemo jer su nacistički vojnici bodli sa vojnim puškama da nema nekoga unutra u tim šuškama. Toga se sećam po maminim pričanjima. Tako je ona uspjela zajedno sa mnom da se prebaci za Bugarsku.
Živjeli smo tamo do 1944. godine, kada su Rusi uspjeli da oslobode Bugarsku od nemačkih snaga i vratili se početkom 1945. godine za Pirot. Nije bilo puno Jevreja koji su se vratili. Ostavili smo Pirot 50. godina, moja mama, moja sestra Joja i ja zajedno sa ocem i preselili se za Beograd. U Beogradu sam počeo da učim, ali svaku godinu na godišnji raspust, bio sam ceo godišnji raspust u Pirotu. Provodio sam dane kao srpski učenik, kao srpski dečko, zajedno sa decom iz Jevrejske ulice gdje sam živeo do 51. godine. Živeo sam u ulici Nenadović prema kasarmi, a provodio sam vreme u mojoj ulici, na Senjaku i na Nišavi. Pravo da vam kažem, nije bilo puno priča kod kuće o životu koje je moja mama provela zajedno sa mnom u Sokolani. Nije pričala puno. Otac isto tako nije pričao kako je on uspio da ostane živ kao trudovak u Bugarskoj. Pričali su da je bilo puno teških stvari. Mama je meni rekla jednom, teško mi je da kažem, nemaš pojma koliko meni boli desna butina. Jer ti si spavao na butini moje noge da ti ne bude hladno. To je bilo hladno vreme. Sjećam se toga. Nikada nisu pričali o teškim danima pirotskih Jevreja. Ponekad su nagovestili da je to bilo teško. Nisam toliko osjetio kad sam bio mladić i kad sam učio u gimnaziji Beogradskoj i kad sam bio na studijama da sam Jevrej. Ali mama mi je uvek rekla, nemoj da skineš pantalone, da ne vide da si obrazovan. Eto. Toga se sjeća. Teško mi je. Moj deda, Radovan Raka Nikolić, marta 1943. godine iz zgrade Sokolane Pirotske gimnazije spasio je gospodina Tuvija Josefovića i njegovu majku. Zatim organizovao njihovo prebacivanje u okolinu sela Zvonce. Radovan je u toku rata bio pripadnik partizanskog pokreta. Uz napredove po činovima i po završetku rata bio poslat na studije u inostranstvo. Nakon toga obavljao je niz državnih funkcija u Titovoj Jugoslaviji. Imao sam kontakt sa mladićem Petrom Nikolićem, koji je student iz Pirota, a studira u Novom Sadu. I na putu po Srbiji, kad smo napravili izlet iz Beograda za Novi Sad, napravio sam kontakt da se vidim prvi put marta meseca 2018. godine sa potomkom od maminog druga koji je spasao mamu i mene iz Sokolane. Bio je, kako da vam kažem, uzbuđen sastanak. Iako je on potomak i veza moje mame i njegovog strica koji nas je spasao, bili smo strahovito uzbuđeni, pogotovo ja, a isto tako i moja unuka i moja žena. Dobar dan, Petre. Dobar dan, gospodine Toje. Evo ja tebe vidim, a ti mene vidiš? Sad vas vidim. Dobro je. Onda se vidimo jedan drugi. Porasla ti je malo brada i imaš dobar mustaž. Još koliko godina imaš da učiš? Ostalo mi je još oko 2 godine do kraja studija. Čuli smo posle da su oni odvezli negde i da su ih zapalili. Toliko zamosteli. Deda Radovan je za života bezuspešno pokušavao da stupi u kontakt sa Jevrejima koje je spasao. Tako da je meni izuzetno drago što sam, uz pomoć ljudi iz Jevrejske opštine Niš, ostvario kontakt sa doktorom Tuvijem Josefovićem. Veoma sam srećan zbog toga što sam pomogao da se za deda Radovanova dela sazna. On je samo jedan od nekolicine koji su, spašavajući jednu osobu, spašavali ceo svet. Tu sam završio gimnaziju, a u stvari maturu sam završio u 14. muškoj gimnaziji na Kalenićevoj pijaci. To je bilo samo pola godine jer su zatvorili u Njegoševoj ulici. Pošto sam bio dobar učenik, pisao sam medicinu i završio medicinu. 65. godine sam završio medicinu. Posle završene medicine bio sam na stažu, a posle staža sam otišao u vojsku
Bio sam u Vojno-medicinskoj akademiji 6 mjeseci, a 6 mjeseci sam služio kao vojni lekar u Foči. Tamo je srpska vojska gradila put na Drini i onda su oni trebali lekare. Mi dvojica, znači 2 lekara, moj prijatelj Kosta i ja smo bili za Foču. U Foči smo proveli 6 novih mjeseci i poslije toga sam se vratio za Beograd i počeo da stažiram. 66. godine su posjetili kod nas rođaci iz Izraela. I oni su meni rekli, dođi za Izrael da vidiš kako Izrael izgleda. Tako sam ja 66. godine došao na jesen da vidim šta je Izrael. Polako, umjesto mjesec dana ostao sam duže. I počeo da radim sa profesorom Tiberinom i bio zajedno sa njim početnik koji je otvorio neurohirurško odeljenje u Berševi, u bolnici Soroka. אהבנו לעבוד איתו, הוא תמיד התנהג בצורה מנומסת ואדיבה, בגובה העיניים, כלפי הצוות הסיעודי שלנו, כלפי החולים וכלפי המשפחות. Я ему очень благодарен за то, что он помог в этой стране нам адаптироваться и достичь того, что мы имеем на сегодняшний день. Очень его любим, уважаем, желаем ему счастья, долгих лет жизни. Володя, טוב, מה זה הגידול הזה שם מה שניתח מעלה. מה זה כל כך הרבה מים ואוויר? Итак, 30 лет назад я, молодой амбициозный нейрохирург, оказался в Израиле в отделении нейрохирургии Сороки. И один из первых, кто меня встретил, был Туви. И Туви я до сих пор помню, как позвал меня к себе в комнату и сказал: «Я тебя понимаю». И вот это «я тебя понимаю» было очень важно, потому что нужно было понять то состояние молодого врача, который оказывается в совершенно новой, совершенно незнакомой обстановке. U 69. godine sam upoznao svoju suprugu Esteru, koja je bila učenica u bolnici Soroka. Oženili smo se 4. juna 1969. godine. Prva ćerka moja se rodila juna mjeseca 70. godine. Pored nje ja imam i sina koji se zove Cahi, rođen 1972. godine, i imam još jednu ćerku Livnat koja je rođena 1978. godine. I heard all the conversation, and when I grew up, I wanted to be also something like a therapist. Today I'm a Chinese therapist. I work with acupuncture and shiatsu and psychotherapy. In the army I was a paramedic, army paramedic. We can say that I continued the way of my father and mother way. Danas je petak, sutra je subota, subotom se ne radi, subotom se slavi. Da budemo svi zajedno na šabat. מנתח ראש, כמו אבא שלי, אני מנתח קול, סאונד. פה אני פוגש אותנו באמצע. אני באמת, אני מהנדס קול, סאונד אנג'ינירינג.
אז אני למעשה מנתח קול, ככה אני מגדיר את עצמי, וזה מה שמחבר ביני לבין אבא שלי, שהוא mנתח ראש ואני mנתח קול. Kad sam došao za Berševu 67. godine, uvek sam se sećao Pirota. I uvek sam tražio nešto što može da me podsjeti na Pirot. 67. godine kad je bio i rat šestodnevni, postojao je jedan mali restoran koji je za ručak i za večeru imao roštilj. Ja sam voleo roštilj i dok sam bio u Pirotu, jer kao malo dete, moj tata je mene uzimao u restoran, u hotel Nacional i ja se sećam da smo tamo jeli ćevape. Kad sam došao u Berševu, taj mali restorančić koji se zove Imuna je meni dao sećanja na pirotski ćevap. I od 67. godine, od kad je vlasnik tog restorana živeo i sada je umro, ali njegova deca nastavljaju put, ja volim da odem tamo da pojedem ćevapčić i da se setim Pirota i onog ćevapa pirotskog koje mene podsjeća mnogo na život sa mojim roditeljima. Ja imam i nekog mesara koji je na meni pravi pirotske ćevape, a isto tako za ovih 50 godina dok ja živim u Berševi imam i svog frizera. Život je manje više vezan i za sećanja na Pirot koji je mnogo blizu Berševi. Moj 80. rođendan proveo sam zajedno sa svim mojim prijateljima i mojom decom. Govorim srpski jer sam bio u Jugoslaviji puno godina dok nisam došao ovde. Učio sam školu u Jugoslaviji, ja govorim i srpsko-hrvatski. Srpski u stvari govorim, ja govorim i pišem ćirilicom i latinicom, isto tako kao da sam u Srbiji, u staroj Jugoslaviji. Jevrejska mahala nije ona jevrejska mahala koje se ja sećam. Puno novih zgrada je napravljeno u Pirotu i policijska stanica je napravljena u Pirotu u jevrejskoj mahala, ali puno stvari su ostale na onom istom mestu gde je bilo i pre toga. Mikve, na primjer, su ostale tamo isto mesto gde se nalaze i danas mikve. Ali nove stvari su se stvorile u jevrejskoj mahala. Prva velika stvar to je mauzolej ili spomenik na jevrejska mahala. Druga stvar koja mi je ostala i koja mi daje želju da vidim Jevrejsku ulicu je jedno drvo koje je pored mauzoleja, višnja, koja raste iz samog betona i možda meni simboliše život svih Jevreja koji su našli smrt u zloglasnoj komori smrti u Treblinki.
mami i po tati Nemci i nacisti su napravili veliki greh prema Jevrejima, prema celom narodu koji je bio na Balkanu. Ja lično, ne da ne volim, jer tako sam naučio čoveka, ne da ne volim ljude, ne da ih mrzim, ja ne mrzim nikoga, ja ne mrzim ni Nemce i ja ne verujem da svi Jevreji mrze Nemce. Ono što je bilo, bilo, ali ono što je danas, je danas. Ja lično ne mrzim ni jednoga. לפני שנה, שהייתי בת 12, אז סבא וסבתא שלי לקחו אותי לטיול בת מצווה, שבת מצווה זה גיל המצוות בישראל, ואני למדתי שם על הסיפור של סבא שלי ועל ההיסטוריה שלו ועל זה שהוא ניצול שואה, ואפילו חנכו שם בית כנסת, ואחר כך כשחזרתי לארץ, עשיתי אפילו עבודת שורשים, והקדשתי אותה לסבא שלי ועל כל המסע שלו, אבל הדבר שהכי נהניתי שם זה הטולומבה, שאהבתי לאכול שם. מהילדות עם ההורים, חיי בגרות במרחבים, בארץ עיר הולדתך, מתהפכת משנה, אתה חולם ומתפלל, חושב על ארץ ישראל, ותחיות ללמוד להסתדר, להיות למישהו אחר, אתה זה בית, אתה חיים, אתה זה שמש שמיים, לבד כואב רגיש, איש של צחוק של משפחה ואהבה, לנצח נהיה כאן בשבילך. שנה במכונית, אתה נוסע ומביט על מה היה ומה נהיה, בנפשך עוד דומיה, מהילדות עם ההורים, חיי בגרות במרחבים, בארץ עיר הולדתך, מתהפכת משנה, אתה חולם ומתפלל, חושב על ארץ ישראל, ותחיות ללמוד להסתדר, להיות למישהו אחר, אתה זה בית, אתה חיים, אתה זה שמש שמיים, לבד כואב רגיש, איש של צחוק של משפחה ואהבה, לנצח נהיה כאן בשבילך.